Navarro odmah prelazi dalje. Ništa, ništa, ovo je teatralno. Prilika za bolju igru našeg tima, ne, ipak lična greška Ljulja. Ono malo čas je bilo teatralno, ostao je u poziciji dobroj Kešelj. Evo pogledajte, Tepić pa Krstić, nije Kešelj, ali Navarro je tražio faul koji je kasnije načinio. Evo pogledajte Ivković koji je objasnio studijama kako je ličio potez najboljeg španskog košarkaša. Sad će biti pressing Španaca po čitavom terenu, minut do kraja, koš prednosti za Srbiju. Brže mora ta lopta do Tepića, tako je, Navarro ne igra, ipak pressing. Tepić sa lopta. Dražiti Krstića možda ili Veličkovića, možda i Kešelja. Teodosić. Teodosić i Veličković, Teodosić i dalje. Ne sme se poigrava, Veličković preuzima sve na sebe. Sklonio je tu loptu Kešelj. Pokazuje da je poslednji ipak zakačio Rudi Fernandez. Vidjet ćemo, nadam se, to na uspravnom snimku, da vidimo ko je dirao loptu. Ovo, da li se ne vidio dobro od mrežice, zakačio i Kešelj i Fernandez. Sad volimo voditi računa, 36 sekundi do kraja, čuvajte Navarro ako treba i trojica. Ljulj. Navarro je primio loptu, Tepić je ispred njega, Navarro, dobra finta, Margaso, lakano za zakucavanje, nerešeno je. 25 sekundi do kraja, nerešeno, time out je zatražio Dušan Ivković. Velika borba na ovom meču, duel dostojan. Četvrt finala svjetskog prvenstva, ali ko ima veće živce ovde, pobedit će na kraju. Iznenađenje, kartica koju kreirate sami. Učinite je posebno, samo u Pireus banci, samo tvoje. Dizajniraj svoju Visa karticu. Pireus banka, otvorena za vas. Bez troškova izdavanja kartice do kraja godine. Sektor, no limits. Jugamos. 89-89, 17 poena Kešelj, 17 Ljutković, 13 ima Krstić, 14 ima Bjelica, na drugoj strani 27 Navarro, 15 ima Rudi Fernandez, 13 Gastol, 18 ima Garbakosa. Imamo napad, 25 sekundi do kraja. Doći od izmene kod Španaca. Vidimo da će ući Navarro. Da. Garbakosa takođe na parketu protiv Navarra, možda neko da igra. Koga on bude čuvao. Za Kešelj u ovoj postavci. Da vidimo šta će raditi Španci. Da li će praviti faul ili igrati odbranu. Računaju da će im ostati jedan sekund. Teodosić sa loptom. 17-16 sekundi do kraja. On će do kraja iskoristiti ovo vreme. Dušan Ivković mu pokazuje da ne žuri. Teodosić i dalje. Sad su ga preuzeli, međutim opet traži blok. 5 sekundi do kraja. Teodosić će pokušati da reši iz velike daljine za 3. Jooo! Bravo, majstore! 3 sekunde do kraja! Fenomenalno! Sa 9 metara! Pa spaknite jednu za poneti ako nema problema! 3 sekunde do kraja, međutim, moramo sada da budemo prisemni. Treba se odraniti! Bravo, Miloše, za ovaj potez! Da vidimo! Preko Garbakose! Let! I onda kao kap! Ali dobro, 3 sekunde samo da izdrže naši košarkaši. Ima vremena, 92-89, Španci će odigrati brzo obranu i tražiti trojku. Tražiti produžetak. Vuelve, Mar. No, tiene falta rápida. Vamos a hacer aquí, Jorge, Diego, para Rodi, pero salimos, vamos,
No, Juan Carlos, Juan Carlos. Sad je računica jasna. Treba faul napraviti. Čim primi igrač loptu, odmah faul, neka ide na liniju za slobodno bacanje, neka šutira dva penala. To je velika teorija. Međutim, ima I drugo, iznenađenje, možda povući se u neku zonu, čuvati šut za 3 poena. Svašta je moguće. Ivković zna mnogo više od svih nas, ja mislim, ali kakvo srce ima Miloš Teodosic za ovaj potez. Dovoljno. Lepo je objasnio sad situaciju. 12 njegovih poena, 8 asistencija, 5 skokova. Ostaje na klupi. Da vidimo naši igraju čoveka odbrani. Doći do bloka sigurno nekog za Rudija Fernandeza, možda povratna za Navara. Ljulj je tu. Rubio je na drugoj strani. Da vidimo, 3 sekunde za Špance. 3 sekunde imaju Nadu. Carbajosa. Ništa, ispala mu lopta. Doviđenja zbogom Španija! Srbija ide u polufinale! Fenomenalna pobjeda našeg tima! 92-89! Furija je isfurana! Naši su odigrali vrhunsku partiju! Kakav sjajan početak onim trojkama, potom dosta težak meč za jedni I za druge. Sjajni Juan Carlos Navarro, 27 poena, ali na drugoj strani smo imali uvek odgovor. Imali smo spremne košarkaše. Svaka čast, čestitke Dušanu Ivkoviću I našim momcima. Ovako se igra, ovako se napada svetski evropski prvak I srušen je kralj. Španija je srušena, neće braniti svetsku krunu, Srbija ide u polufinale. Naš tim će igrati sa boljim iz duela između Turske I Slovenije. Gotovo izvesno, Turci su u odličnoj formi, domaćin uvek mora da popije od nas na kraju jednu gorku pilulu, ali do tada je ostalo mnogo vremena. Treba pustiti ove momke da se raduju na parketu, eno ih na centru trena, vidite I sada I vi. Fantastična partija, ne zna se ko ima veće srce I kome treba prečestitati, ali fenomenalno su odigrali. Fenomenalno, samo se tako može opisati ovo što je naša reprezentacija pružila na ovoj utakmici. Iz meča u meč igrali su sve bolje, nismo bili kompletni, stigla je bilo na kasna. Međutim, na kraju, samo utešna nagrada za Špance. Igraće za plasman od 5. do 8. mesta koji ništa ne znači, ali neće moći da brane svetsku krunu. Španija je ispala, Srbija ide dalje, ide u polufinale. Gledajte sada statistiku, ja da vam kažem 12 poena Teodosić, 14 Bjelica, 15 je imao Savanović, 17 Kešec, Savanović je odigrao fenomenalno nekim momentima. Kešec 17 bio izuzetno dobar u šutu za 3 poena, svaka čast. 13 poena Krstića, 17 Novica Vršković, Krstić 13 poena I 9 skokova. Odlična partija našeg kapitena. Sve čestitke momcima, ne treba nikog izdvajati, svi su igrali fenomenalno. Nećemo s onim frazama I postulama ostali srce na parketu, oni su ostali I mnogo više od tog srca. Prema tome, čestitke našim košarkašima, pobjeda nad Španijom, 92-89, idu naši momci u polufinale, tamo će ih čekati.